preskoču se ispred i ispreče. Sve je bilo sprednje šala, pošalica, jedino ovaj, ono što sam rekla kad sam se svađala kao fora, zna se na koga sam mislila, to je bio Slobodan i ovaj... Ponovila se ono što si već rekla, tako? Naravno, ja stojim iza toga, to je jedina stvar u kojoj se nisam šalila, ovaj, ali iskreno, htela sam minut i nešto, minut da govorim o tome, da se isveđam sa tobom, ali ne, nije to to kad ti nisi kad tu, nema. Kad nema te povratne reakcije i ovaj, pokazivanje srednjeg prsta i odjebi i tako to. Ajde mrš. Ajde mrš, da, ajde mrš, tako da nisam mogla, da, nisam mogla da se isveđam duže, ali ti znaš šta ja mislim o tebi, sve najgore i tako da, hvala. Dobro.